I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo zadatak koji glasi naći rastojanje između tačaka A sa koordinatama 1 i minus 3 i B sa koordinatama 7 i 5. Kada imamo u ravni neke dve tačke A i B, koje imaju svoje koordinate x1, y1, x2 i y2, mi rastojanje između tačaka A i B nalazimo po formuli koren iz x2 minus x1 pa na kvadrat plus y2 minus y1 pa na kvadrat. Dakle, da bismo uradili ovaj zadatak, primenjivat ćemo ovu formulu. Ajde, ja ću opet prepisati te koordinate tačaka ovde. Dakle, imamo tačku A sa koordinatama 1 i minus 3 i tačku B sa koordinatama 7 i 5. Prva koordinata ova tačke A je x1, druga koordinata je y1, ovde prva koordinata tačke B je x2 i druga koordinata tačke B je y2. Dakle, x1 je 1, y1 minus 3, x2 je 7 i y2 je 5 i samo u ovu formulu bacujem, ajde ja ću prepisati tu formulu još jednom. Dakle, dužina duži AB, odnosno rastojanje ovih tačaka, je jednako koren iz x2 minus x1, pa sve to na kvadrat plus y2 minus y1, pa sve to na kvadrat, odnosno rastojanje između A i B će biti jednako koren iz x2 nam je 7, a x1 je 1. Dakle, otvorimo zagradu, pišemo 7 minus 1, jer je to x2 minus x1. Zatvorena zagrada, pa sve na kvadrat, plus y2 nam je 5, minus y1 je minus 3. Znači, napišemo to minus 3, ali napisat ćemo u okviru nove zagrade. Zatvoramo sad i ovu spoljašnju zagradu, pa sve to na kvadrat. Dužina duži AB, odnosno rastojanje između te dve tačke, je jednako. Prvo ovde rešavamo situacije po zagradama. Dakle, nikad ne kvadriramo ovu sedmicu i jedinicu, nego ih u ovom slučaju oduzimamo. 7 minus 1 to je 6, sad ne moram više da pišem tu zagradu, ostaje nam da je to 6 na kvadrat, plus ovde prvo da se oslobodimo ove unutrašnje zagrade, dakle, to bi bilo 5 minus i minus će nam dati plus. Ovde kad imate minus i minus to daje plus. I dobijemo da je to 5 plus 3, pa sve to na kvadrat. Odnosno, sada je rastojanje jednako koren iz 6 na kvadrat plus. Opet ovde prvo sabiramo unutar zagrada ove brojeve, ne kvadriramo, nego prvo sabiramo, rešavamo situaciju u zagradi, 5 plus 3 to je 8. To je 8 na kvadrat. Sada, opet, nemojte slučajno da skraćujete, ne znam, koren i kvadrat, ili da radite neke druge operacije koje nisu vezane za stepenovanje. Dakle, prvo ćemo ovde stepenovati šesticu, odnosno kvadrirati, takođe i osmicu kvadrirati. Dakle, 6 na kvadrat, to je 6 puta 6. 6 puta 6 je 36, plus 8 na kvadrat je 8 puta 8, odnosno 64. Dakle, pazite tu da, ne znam, ne skratite koren i kvadrat ili da ih prvo sabirate, pa onda kvadrate, puno grešaka se javlja u ovom koraku. To je dalje jednako, sada opet ne vadimo koren iz 36 i ne vadimo koren iz 64, nego ih sabiramo. Dakle, to će biti koren iz 36 plus 64 je 100 i imamo da nam je rastojanje između tačaka A i B je jednako korenu iz 100, a to je jednako 10. To je to što se tiče ovog videa. Dakle, obavezno naučite ovu formulu i kad dobijete dve tačke, koordinate prve tačke će biti x1, y1, koordinate druge tačke će biti x2, y2 i samo ubacujete u ovu formulu i vodite račun o tome šta prvo radite. Dakle, prvo rešavate situaciju u zagradi, onda kvadrirate te brojeve i na kraju korenujete. Pazite da ne pogrešite, postoji mogućnost da se ovde načini neka greška, da pogrešite u primenjivanju toga koja se prva operacija radi. To je to što se tiče ovog videa, vidimo se u narednom videu.
pozdrav i sve najbolje.